Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino duhom Tvojim svetim, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Bože, prinosimo Ti ovu žrtvu, slavu i čast Svetog Save, prvog arhijepiskopa srpskog, njegovim molitvama primi ovu žrtvu u svoj nadnebesni žrtveni. Amin. Sveti mučenici, že dobrije skanače slomaše i vlježaše sja, molite sja po Gospodu, pomilovati. Prosvetni radnici, ja to uvek volim da kažem, drage kolege, dragi đaci, da vam bude sretan i Bogom blagosloven današnji dan, Sveti Sava. U stvari, to je svetitelj koga proslavljamo, koji je uzeo prvi da proslavlja Boga, u stvari među prvima da proslavlja Boga na ovim našim prostorima i koji nam je prvi doneo, opet kažem, među prvima doneo reč Božiju, a to je kako treba i kako treba da živimo i kako treba da se ponašamo. Danas, što nam najviše nedostaje u ovom našem gradu, u ovom našoj državi, a to je ljubavi nemamo, jer i tamo kaže čovek koji nema ljubavi je isti kao zvono koje ne zvoni i praporac koji ne zveči. Takav je i čovek. I treba da se svi trudimo, i mi kao sveštenici, i vi kao prosvetni radnici, a i vi, đaci, da se trudimo da budemo ljudi, kao što kaže pokojni, kao što je rekao naš pokojni patrijarh Pavle, da budemo ljudi i da se Bog da u zdravlju, veselju, što češće viđamo i u našoj crkvi. A evo, hvala Bogu, počeli smo crkvu Svetog Save da gradimo i ako Bog da 1. februara ove godine, stvari za koji dan, ćemo osveštati temelje i kao što rekao, ta će se i crkva zvati Sveti Sava. Da nas Sveti Sava bude uvek molitvenik pred Bogom za sve nas, za sve vas i da se Bog da u zdravlju i veselju viđamo češće. Amin Bože i daj Bože. Beseda ova nije o Svetom Savi, nego njemu u čast. Nesumnjivo najmudriji Srbin ceo svoj život posvetio je uzvratno ljubavi roditeljki svoje i naše duhovnosti, crkvi Hristovoj, te ga se stoga uvek rado molitveno sećamo, ne bili se njegovim savršenstvom iskupili nedostaci naši. Sveti Sava je rodonačelnik našeg duhovnog nasleđa, a nasleđe duhovno ima tu osobenost da se ne nasleđuje onako kako se nasleđuju kuće ili njive, brda ili doline, to jest prostom činjenicom krvne ili nacionalne veze, nego jedino svesnim usvajanjem i razložnim opredeljenjem za baš te, a ne neke druge duhovne vrednosti. A potom i od trudoljubivim, neprestanim obdelavanjem njihove večne primateljke, to jest sobstvene duše. Otuda se i ti možeš zvati Savinim naslednikom i sledbenikom, samo ako možeš biti u potpunom jedinstvu vere sa njim. Školska slava prilika je da u najboljem raspoloženju i sa Svetim Savom na usnama pokažemo šta smo, ko smo i koliko znamo. Ono što smo stvarali tokom godine izloženo je u kolu naše škole, našeg hrama, znanja i umenja. Ono što smo postigli zabeleženo je na diplomama i priznanjima sa razne takmičenja. U to ime slavimo slavu i radujemo se ovom danu. U to ime naši učenici predstavit će nam svoje talente. Klonulo je moje telo, umorne su.
i da imam šta da kažem, ja bih čutala i da nekom drugom mogu, ne bi